pozdrav svima, moje ime je Teodori, kao što vidite, naš survival, mi smo ga igrali 500 godina, ljudi. Znate vi koliko ja volim ovaj survival. Otvori sam. Evo, da potepamo. Ovo će da bude popravljanje svega. Uključio si van. Sjećate ljudi ono kad nam je Creeper sve zabušio? Da ti je? Vada džabe. Svuda će nam voda ulaziti gdje god da zavirimo. A sorry. Danas s nama je moj brat. Ćao. Ćao. Evo će nam bude spavati. Što? Ovo će da bude popravljanje svega, bukvalno survival nismo igrali mjesec. Stani dana. Drži ovo. Imaš svoje stvari? Ma nema, imam samo do hrane i to je to. To je... Znam da sam bio na igra na Nikola 1. Ma svuda si. Ne, pozijoj. Gdje je ovaj? Korleone je vođidači. Ostavit ću vam link pesme dole u deskripciji ako neko ne vidi. Glupa pesma! Kad imamo ovo ovdje staklo? Gledaj, uđemo nas. Tu smo gradili terasu, kao što vidite. Ja ću da počnem da sređujem ovu malu kućicu. Sve ću naše punovi časta pare. Treba mi se kita... Ovdje za sada su živojke ćelave. Ne znam kako da ih raste plaka. Gde si ti otiš? Evo, ja još idem cepam drvo da napravim sreću. Treba mi... Daj si! kamer. Sakrivaj si se tu. Evo je specijalna laguna koju sam ja gradio 500 godina. Izgleda da moram da idem, nema da se neće biti. Kad je? Pardon, ne pojma. No? Kako je to? Moramo stvariti ovdje. Ovdje ja cepam drva. Ljudi, ovo je samo za vas. Ovo sam za vas napravio. Za toliku podršku koju ste mi dali. Zahvalan sam na tome. Ja, ova voda me nervira. Ovo je specijalno. Čem? Ovo ide malo. Ja cepam drvo. Sad će da padne mrak. Ćemo spavati? Ajmo na spav. Evo. To ne da sunčano. Evo sam iza tebe. Aj, ja sam igrala Minecraft, igrala sam... Igrala sam se, ja snimam. Ajde, dođi. Da mogu... Što mi nisi palio? Ajde, bre, tu neki server. Ti uzeo one dva. Ne znam. Onda idemo gore pa ćemo zapaliti. Evo, ja sam vidio bolje. Pa? Iznad ne. Znam ja, to je packa kada diš. Nije, ovo je najbolje. Šta me udaraš, bre? Nema kreve. Nije, bre. Ne spavi. Dobro, spavi djelice. Svi ne plavi. Bude noć i onda bude dan. Pa da. Ovdje je cetom drva, je. Jedno dva creepera tamo da su već pukli. Pa gledaj tamo da su pukli creeperi. A, idu na mjesto sahrane. Nemoj da mi ponovo puknu. Jedan i pukao.
zato samo sad ne znam koliko godina. Treba napravimo farmu za drvo. Ajde radimo kao neki PvP challenge, kad budemo onako malo full iron, možemo i sad sa iron chestile i da radimo da vidimo ko je bolji, da imamo bolje resurse, ništa. Hoćeš? Treba hrane. Čekaj da vas ne mogu. Jedna je ovca! Čekaj, neću da ubijem ovcu, idem da je. A, u Srbiji ne. Pa jedeš ti ovca. Ide! Čekaj, idem ja sad da razmnožavam ovce. Imam 28 godina. 27 godina. Idem ja troj, parim ovce. Pa idem ja da zmenem ovcu. Ima dve ovce! Dobro. Ja ću poneti ovaj žene. Alo bre. Alo. Ajde. Sestri. Vidi to, ajde. Kako boli. Ruku, kako ti ja. To je to. Nemoj ne. Čekaj, sad ću ti pomoći. Vidi. Skini pšenicu iz ruke, ja ću izgledati. Da vidi, ja ću drugi. Eto, meni treba pšenicu u hleb. Ajde, mamo ti je. Dođi. Ajde, dođi. Staj udaraš, dođi. Imam onako, ublizu, ne znam. Neće dođi. Što stavi ovdje? Ne vidi ovo, da ono sinti žive. Ajde, glupaču. Dobro, veliki pozdrav za Vokija. Vidi čet, kutelje. Kutelje. I kad bi to za ovu epizodu, hvala što ste gledali ovaj video. Nešto mlađe uskoro. Ćao!